Dobro smo se izvukli iz ove gužve. Ima Vlajko sve da ju soli. A i doktora Nedeljkovića. Iz dirigenta. Gledao sam u tvoju babu šta gledam. Ajde. Gura, ajde. Ne gledaš na žicu. Pa kako da gledam kad se ne vidi? Kaži onom leptiru da ne peva više, inače će da leti kroz prozor. Pa kaži mu ti, meni uopšte ne smeta, baš lepo. I šta tu stalno nešto zakeraš? Kako bre da ne zakeram? Vidiš da su me razapeli ko Isusa Hrista na pravdi Boga. A mene nisu, jeli? Da znaš, ti si za sve ovo kriv. Ja? A što me onaj leptir tresto po glavuđi? A da sam ja vozio kola, ništa se ne bi desilo. Ko je tražio? Sestro, meni se piški. I meni. Cero, daj tu budžu ovamo. Pa moj prijatelj Milan može i sam, on ima zdrave ruke. A onaj leptir gore, on može i na slamku, a i kroz prozor. Sestra, da taj sudić nije mali. Pa ne bi baš rekla. Sestro, što imate zlatu ruku?
Molim vas, budite ozbiljni. Pa počnite već jednom. Tresti ga malo. Nemam stimulaciju. Ste vrlo bezobrazni. Sestra. Dođite, sestro, kod mene. On je stvarno nepodnošljivo drzak. Jao, sestro, kako ste vi divni. Ju. Manijače, matori, žalit ću se upravniku. Pa šta je vi? Samo sam rekao da je divno. Osjetljiva je na komplimente. I spavati sprava. Jesi ga uhvatio? Ma sjaši s mene! Vidi, vidi mrav. Ajde. Sjaši s mene! Sad ćeš ti meni da pevaš ko ptica, al sa plafona. Ej, šta radiš, tužit ću te direktoru opere. Bićeš otpušten iz hora. Ti nisi normalan. Pa ljudi, ovaj nije normalan. Ovaj... Hoće li sad neko da piša? Meni se više te stvari ne rade. A moj prijatelj Milan se upiše u krevet. Tužimo mu jedna. A onaj treći? Izigrava ventilator, druže doktore. Od sad ću ja da vas postužujem. Koliki mi? Jeli, po tebi nije ništa. Pa da bome da mi nije ništa. Pa onda i meni nije ništa. A ne, ti si gotov, sav si polomljen. Ima dumreš tako raskrećenih nogu. Počeo si da pišaš u krevet. S kim će moja jadna prija starost da dočekam? E da ne bi, i meni nije ništa. Op! Tandrče vreteno. Pošla mala na prelo, izgubila vreteno. Nemojte da se ljutite, sestro, on je mnogo fin čovjek. Verovatno je u šoku od povrede. Znate, on ima slabo srce, a sada je još i polomljen. Ko zna kako će da izdrži sve to. Tandrče vreteno. Pošla mala na prelo, izgubila vreteno. Življe! Pošla mala na prelo, izgubila vreteno. Tandrček, Mileno! Sažaljevam slučaj. E, moj prijatelju, s tobom je gotovo. Jadna moja prija, šta si dočekao? La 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 la
Dragi doktore Smiljaniću, dozvolite mi da u svoje ime i u ime celog kolektiva izrazim veliko zadovoljstvo i sreću što je dan tako eminentni stručnjak pristao da bude prinudni upravnik našeg uzornog kolektiva. Naš kolektiv se rađa sa prvim danima slobode, kada je u ovim... Dosta, bre! A ko si ti? Niki, glavna sestra. A ti? Ja sam član partije. Pa šta radiš ovdje? Pozdravljam vas. Dađe, gde je rukovodstvo? Rukovodstvo je u zatvoru, samo sam ja ostao, ja sam VD. Ja sam uvek na liniji. Aha. A na kojoj liniji? Našoj. Aha. Neću reći, hoću dela. Zano. Ko su ovi? To su doktori specijalisti. A što nose maske? Pričaju stalno političke viceve. Stvarno? A stare ili nove? Ja to ne slušam. Ajde, stvarno. Ovdje imamo glavne sestre, imamo starije sestre. A gdje su mlađe sestre? Nema. Oću mlađe sestre! Sao čara i kava, čovarica progova. Mirno. Šta će ovaj konjov? Pojma ne. To zna rukovodstvo. A meni je sve jedno, da li upravnik ili konj. Baš je divan, muški moj mali. A ko vihor? Mi smo ovdje službeno. Došli smo da saslušamo nekog Živorada Žiku Pavlovića, Milana Todorovića i nekog... Herberta von... Karajana. Karajana. A, to je ja, ne mogu ništa da pomogu. E mi razumeš? Mora da se čekate načelnika Mileta Poltrona ili neko drugo stručno lice. A čujem da je stigao novi prinudni upravnik. Mora koga šiša. Daj mi da zalijepu po jedno. Vidi kakav venac. Vidi. Šta je ovo? Treba izmeniti čitav sistem, znate, iz korena. Niko neće da radi, svi bi samo da vode politiku. Pasa ovo! Pasa! Pasa! Da ne red ima da se leti sa posta. Da presečem. E, ovo neće da propeva, a? Neki se samo deru, a neki i propevaju, daj me razumeš. Ajde, živjeli. Šta je to, nekoga deru? Samo mu seku nogu. Zato nemamo sredstava za anesteziju, uklapamo se u nove mere. Damo pacijentu malo rakije, zato ima veoma fina prirodna rakija iz Arilja. A, to je greška. Greška je davati prirodnu rakiju bolesnicima. Ima treba davati šećerušu, a prirodnu rakiju treba izvoziti. Ako mu daš šećerušu, on se nacrca, onda mu usečeš obe noge, on ništa ne osjeća. Hor! Hor! Nije loše. Treba ovdje osnovati jedan mešovit hor od osoblja i pacijenata, a da bude solista u nekome seku nogu. To, inače, podiže moral. To treba da bude karakteristika našeg rada. Jo, pacijenti su stoka. Stvarno se čudno ponašaš. Ja znam da si u šoku, ali proći će to. Vidiš kako je prijatelj Žika disciplinovan.
Jao, disciplinovan. Foliram. Pa sve mi on to namestio. Razgovarat ću sa upravnikom. I ja ću da razgovaram s upravnikom, ali uopšte nemaju sluha. La, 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 la. Mora nešto ozbiljnije da se preduzme. Ajde, budi dobar, molim te, jedi vitaminu. I vi, prijatelji. Oću, prijo. Bez vitamini sam načisto lud. Doviđenja. Doviđenja. A ti, Žitko, ćutiš kao kurva, jeli? Neću da se mešam u vaš bračni život. Sad ćeš ti meni da letiš vanka! Što je ovo? Ne bojte se, druže, upravniče, vezan je. Što je vezan? Pa moramo da ostvarimo dohodak i kad nema slobodnih kreveta, mi pacijente okačimo o plafon, ali samo one teže. Bravo, bravo. Nisi tako pametan kao što izgledaš. Na usluzi, druže, upravniče. Kaži ti meni iskreno šta znači ova konjina ovdje. Da. A, to je bista našeg prvog upravnika. Bio je dobar čovjek. Bio je velik čovjek, daj me da zubeš. Pa je liči na njega? A jo. Pa ne, kako to je njegova bista. Ne. Njegova bista je u centru grada. A on je bio veliki umetnik, pa je volio da pravi konje. A konji nemaju plave oči? Nemaju konji, nemaju konji. Ali ima njegov deda. Deda konji? Ma jo, je volao dedu, zato je na tako plave oči konju što to što je volao dedu. Kakav ždrebac! Znate li vi da dobar konj može da ima vrlo važnu funkciju u našoj bolnici? Zato počnimo od konja. Od konja. Dobro. Gleda, veliki stručnjak. To je glavna sestra Jelisaveta, zovemo je Nimfa, pa je tepamo Niki. Ko su vi? Ja sam portir. Spaso je Krkić. A ovi čekaju nekog doktora ili slično, jel me razumeš? Ja sam Maksim Filipović, a ovo je moj pomoćnik Elliot Ness. U stvari Ilija Nestorović. Mog šefa zovu Mak. MacLeod. MacLeod? Baš on. MacLeod. Baš mi je milo što smo se upoznali. Vi ćete moji pacijenti, ja strašno volim miliciju. Niste mi nešto ste mi sumnjivi. Nisam sumnjiv. Niste? Uzmite mu SIDA test. SIDA. Dođi vamo ti. Kaži A. Dođi bliže. Kaži A. Kaži B. Kaži. A. Dajte mu injekciju i zadite mu klinike. Ali mi smo ovdje službeno. Kako službeno? Ja sam doktor Smjanić, prinudni upravnik. Da, ali mi smo došli da saslušamo neke zbog nekakvog saobraćenog udesa. Tako, jel? Omogućite drugima da obave svoj posao. Vi nema nešto da mi zabrljate. To su bila nova kola? Ma kaka nova kola? To je bio krš neopevani. Ma nemoj! Izvinite, molim vas. Znate kakva su to kola bila? Znate kakva? Strana. Mogao sam za njih da uzmem bar milijardu. Milijardu? Još ako Kačiško pride 100 miliona za brisače da prodaju ko staro gvožđe. Ma nemoj, ti ćeš da mi kažeš. Ja? Dosta, dosta ga vam. Što je ovo? Koliko će da koštuje kola, sudima da kaži, gotovo. Deco, sad nas ima više, ajde svi da pevamo. Ti, Karajane, da ćutiš. Niko te ništa nije pitao. A što se ove
ovaj gore stalno pravi lud? Ma, opiči ga, pendreko, viš da nas zajeba. Znate, ne pravi se lud. Problem je u tome što on nije razrešio Edipov kompleks u najranije detinjstvo. Prvo je siso mama, pa kad je mami ponestalo mleka, on prešao na koz, da zato sad i bekeće kojarac. Nemojte vi meni tu neke stručne stvari. Nisam ja ovdje da utvrđujem ko je koga sisao, nego da vidimo ko je kriv za udes. Tako je, Mak. Idemo iz početka, kratko i jasno. Znači, ko je kriv za udes? Milan. Opet on počne. Pa kakve veze imam ja kad si ti vozio? Ma jeste, ali nisi mi rekao da su kola bila u kvaru. Ali ti si pokvario kad si popravljao. Opet vi isto. Molim vas, bez diskusije. Ko hoće da govori, neka traži reč. Evo, ja tražim reč. Imaš. Molim vas, ali pod uslovom da mi on ne upada u reč i da onaj gore ne peva. Dosta sa pevanjem i kuši. Sad idemo iz početka. Kad ste seli u kola? Kad smo seli u taj krš, kaže meni moj prijatelj Milan i dođi... Opet ti opšil. Kako ste sleteli s puta? Pa, da. Vidite onaj gore. On je mene počeo da udara po glavuči. Onaj što je pomodreo i što su u oči skolačene. Udari mi jedan put. Pa još jedan put. Fadi mu bre to! Jel živ? Mislim da je gotov. Kako gotov, sunce ti jebem? Zove doktora! Pa, ej! Doktora, dođi! Šta se desilo? Pa, onaj gore, pa drknu. Vi uopšte nemate sluha. Ja znam da ćete vi sve za njih učiniti. Ali tako sam se uplašila. Verujte, Milan je u šoku, uopšte ne zna šta radi. Ništa ne brinite, sve će biti u redu. Hvala vam, doktore Nedeljkoviću. Nemojte me zvati doktore Nedeljkoviću. Ja sam doktor Smiljanić. Ovdje niko ne zna moje pravo ime. Ja sam ovdje prinudni upravnik. Krajnje je vrijeme da ja počnem svoju karijeru. Džabana je specijalizacije, doktorati. Najvažnija je politička karijera. I kad se budem vratio poslije nekoliko godina, vratit ću se kao član CK ili ministar zdravlja ili MTN-a, TVN-a protiv PRZ-a. I nemojte nikome reći da ste me vidjeli. Što se mene tiče, ne brinite, doktore. Smiljanić. Sve je u redu, ne brinite. Doviđenja. Smiljanić. Smiljanić. Hvala. Jesi našao? Ne, se ovo je. Poneću ih, djeci, da se igraju. Pazi da ih ne razbiješ. Ništa! Ja ništa! Pa vatate ribu za vreme radnog vremena! Ne, ja tražim šapku! I ja tražim šapku! Eto ti u ruci! A ti svoju gaziš! Pazi, stvarno! Mene straši da farbate! Vidi nešto liči! Službeno vozilo. Na sunce vam vaše Božje. Šta, opet torba? Šta bi ti hteo? Dobar dan, ljubi! I drugarice!
Kakva je hrana? Grozna. Eto, vidite šta čini neprijateljska propaganda. Niste vi, drugovi, na odmoru nego na lečenju. Vi zaboravljate, drugovi, da naše društvo, iako je u ekonomskoj krizi, izdvaja velika sredstva za zdravstvo. Vi također zaboravljate, drugovi, da su naši u ratovima jeli meso od crknutih konja. I to samo za državni praznik. Pa su bili ljudi iskreni, pošteni i bili su zadovoljni, ne kao vi. Ja sam za vreme rata sa jednom kožicom od opanka nahranio čitavu četu. A kako? Kako? Uzem kožicu, vezem kanap, pa dam da žvaće. I on žvaće, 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 dok ne proguta. Kad proguta, ja kanapom izvučem onu kožicu i dam drugome da žvaće. I tako, redom, nahranim čitavu četu. Bravo. Sjajan ste im govor održali. Takvi kao što ste vi bi trebalo da budu u najvišem rukovodstvu. Aj, bići. Aj, smanjite im obrok. I udarite im strogu dijetu. Višina! Pripremite ekipu za vizitu. I sestre neka obuku gaće. Proverite, da li je na vašem terenu izvesni doktor Nedeljković Milutin? Stop, u pitanju je prevarant, stop, plus toga neuračunljiv slučaj, stop, ludak. Stop, pa nas izvestite o prednjem, stop, sup, Beograd, stop. I kažete, niste uzeli izjave o saobraćajnom udesu? Pa već sam vam rekao, nismo mogli, bili smo ometani u vršenju službene dužnosti. Ma šta kažeš? Ko vas je ometao? Pa ima jedan tamo visi, on stalno peva. Karajan, nije to nikakav Karajan, već Svetislav Brkić, pacijent neurokirurške klinike u Beogradu. A tamo ima i Karajana, i Napoleona, i Staljina, i... Staljina? Stalina nema. Hoću da mi odgovorite na pitanje kako i jasno. Ko vas je ometao u vršenju službene dužnosti i zašto ste to dozvolili? Nismo mi dozvolili. Nes je pokušao da mu začepi gubicu, ali izgleda mu je stavio previše gaza. A onda je počeo da koluta očima, onda sam ja rekao vadi to sunce tjebem, a onda je Nes rekao da je ovaj gotov. Nisam mu ja stavio previše gaze, nego vam progutao gazu, da. A onda su došli doktor. Doktori su... Hoću za jedan sat izveštaj. A šta bolje? Stani! Kako se zove taj novi prigodni upravnik? Doktor Smiljanić! Izvolite. Dobro je. E, dobro. Evo. Bravo, bravo! Prvo pa muško, ha? Carski rez. Jeste, carski, izvadili su mi oba. Prvorotka, pa dvojke. Oba bubrega. Izvršili smo reorganizaciju. Dobro. To je vrlo, vrlo mudro to što ste uradili. Vrlo pametno. Gabriela! Gabriela! Gabi. Kad ste imali posljednji put menstruaciju? Pre 30 godina. Ja? Ne brinite. Ništa, imate u nas poverenje? Imam. Dobit ćete ponovo. Samo mi još to fali. Mi smo porodilište preselili u potkrovlje. To je vrlo mudro i pametno što ste preselili gore. I stalno treba neke reorganizacije praviti. Dobro je. Bravo, Alvira, prvo pasinčuge. A bebe se dobro. Evo, deru se tamo kao magarci. Bravo, Melanija, bravo. Doktore, nisam ja Melanija. Ja sam Rajko, muško. Ti si neka baba Brka. Ko? Muško, da vidiš, doktore. Ovo nije porodilište, ovdje je bilo porodilište, a ovdje je sad gastroenterologija. Porodilište je u potkrovlju. A liste? Ja čitam liste. Liste nismo stigli da zamenimo, samo pacijent. Nemojte me praviti budalom. Zar vi mislite da ja znam šta radim? Doktore,
Ja te molim, ako si čovjek, da me premestiš u mušku sobu. Ne mogu više trpiti ove babe ovdje. Baba ti se tri puta u grobu prevrnula, prostačino. Doktore, ja doktore imam gasove. I ja moram, kako ti kažem, moram da ih ispuštam. Nema on gasove, doktore. Ne, on prdi kao konj. Prostak misliš da ti ovo štala. Eto, eto, stalo si dere na mene. Ajde, Melania, vidi se, mi smo se borili za ravnopravnost i više nema muško-žensko. Ja nisam, doktore Melania, sam Rajko. A ja ni sa svojom ženom ne govorim već 17 godina. A tako dugo? Od kad je umrla, Bog da je dušu prosti. A od kad si u drugom stanju? 3 dana. Otrovala me snaja živadinka. Pa sad izgledam kao goveče kad se najede rosne detrinje. Interesantno. A platit ćeš ti meni kola i sa kamatom i sa valorizacijom i sa devalvacijom. To ti ja kažem. Čekaj, pre prijatelju. Zar ne možemo da se dogovorimo ko ljudi, pa da ovoga gore optužimo? I za kola, i za svu štetu, i za pretrpljeni strah, i za umanjenu životnu sposobnost. Mraš! A to bi ti hteo, jeli? Da optužimo ovog neuračuljivog, pa da ne vidimo ni filera. A dobro si me podsjetio. Ti ćeš da mi platiš i za umanjenu životnu sposobnost i za moj pretrpljivi strah. A ti si mi pa nekad bio sposoban. Bio sam, ali sam sad u manjku. Prijatelju, znači, ako je neko lud, ni za što ne mora da odgovara. Pa sigurno da ne mora. Ja ću onda da budem lud naš. I za ludaka je potrebna neka pamet. Evo vidi ovaj naš plafonirani dirigent. Misli da je Herbert von Karajan. Pa vidi se intelektuala čovjek. A ti si jedna obična seoska džukela. Prijatelju, ja džukela. Jeste. Ti si bre lud! Lud sam! Ja sam seljačka džukela, evo i lajim! Ja pa pre Dedović, stigao sam zadnji čas! Ovdje su svi ludi, a jedini su mene proglasili ludim! Ja uopšte nisam doktor Nedeljković! Ja sam doktor Smijanić, ovog čovjeka ne poznajem uopšte ovdje! Sestro! Seljačka. Sestro je njemu od duplu dozu. Gdje su tu sam, ajde svi da pevamo. I njemu duplu dozu. Jao, sestro! Sestro, skinite ga sa me! Ajmo, brzo! Jao! Još uvek su u potpunoj nesvesti, ali će se uskoro sigurno probuditi. A onda će postati vrlo opasni i agresivni. Moram ih držati uspavane do sutra dok ih ne pošaljemo na neuropsihijatrijsku kliniku. Da, ali šta je to što nemamo više sredstva za umirenje, doktore? Imamo. Dođi. Čim se neko probudi, ti ga nežno uspavaj. Jasno? Sestro. Sestro.
Ovi su se tako zalepili da ćemo ih teško razdvojiti, a da ih još više ne povredimo. Doktore, doktore, ako Boga znate, odhačite ovog krpelja od mene. Nemojte, molim vas, ja neću da me još više povredite. Dišite. Diši. Više ne mogu da trpim ove neartikulisane glasove. Ovaj uopšte nema sluha. Umetnice, nije to za tebe. Gledaj kako se to radi. Ja Žiko, ne preteruj. Ovo je još gore. Spava. Sklanjaj to penkalo. Ima da spava ko novorođenče. Ubićeš čoveka. Pa ovo meni macola ne pomaže. Nemoj mene da diraš. Dosta mi je komplikacija. Neka me vode na neuropsihijatriju, a tamo ima pametni ljudi, lako će se otvrditi da je sve ovo bila greška. E, moj prijatelj, ja si ti naivan. Dok dokažeš da nisi lud, odošli ti muda. Ja neću na neuropsihijatriju. Tamo su jedino pacijenti normalni, a to mene su proglasili za ludaka samo zato što nemaju sluha i zato što ne razumeju umetnost. A ja sam samo hteo da napravim hor u preduzeću. U kom preduzeću? Pa u banci, tamo sam radio. Zamislite kako bi to bilo divno da svi u kolektivu pevaju u horu iz te arije. A najviši organi šalju stalno nove note, a onda radnici, službenici, deca, svi pevaju. Ali nažalost... U svetu je više ovakvih, bez sluha. I zato su te odveli na neuropsihijatriju? Ne zato. Moje ideje niko nije ozbiljno shvatao, pa sam na silu morao da ih nateram da pevaju. A jel su pevali? Pa prvo nisu, posle su pevali. Znate, bio je zbor radnih ljudi, svi su vikali i svađali se, svako je nešto predlagao, niko nikoga nije slušao i ja sam ih molio. Ljudi! Ljudi, ajde da pevamo! Ajde da pevamo! I onda su svi složno zapevali. Zamislite, nisu. Onda sam ih ja pofajtao malo benzinom. I zapretio da ću zapaliti šibicu ako ne pevaju. Tako su divno pevali. La, la, la. La la li la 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 la. I šta je posle bilo? Ništa. Slučajno sam upalio šibicu pa su me odveli u bolnicu. Tamo nisam naišao ni na kakvo razumevanje, te kad je doktor Nedeljković došao, on je shvatio moje ideje. Znači, doktor Nedeljković je... I jao, Žiko, slatki, pa šta će bre biti s nama, pa vidi da su svi ludi. Ja nisam. Molim vas, prisutni se izuzimaju, mislio sam na ostale. Eto, nama su pogrešno stavili gips.
E, oni će tu grešku da isprave. Kako da isprave? Imati polome, noge, ruge, kičmu i ponovo te stave u gips, pa te lepo metu jednu belu limuzinu i odvedu u hotel, ali sa rešetkama. I tebi je to sve u redu. E, vidiš, meni nije u redu, zato i hoću da bežim s ovim umetnikom. Imam ideju. Koju? Da pohvatamo sve lekare i sestre i da napravimo divan hor. Ti imataj lekare, a ja ću sestre. Idem po frak. Ej, prijatelju, nemojte me ostavljati. A sad hoćeš s nama? Hoću, a šta treba da radim? Da potpišeš. Da ne tražiš od mene nikakvu odštetu za ona kola. Ma idi, bega kakakva, te bio krst. Na krst? Na krst. Skoro ode, nemljene. Ajde, još, još! Evo je, evo je! Ajde, ajde! Jao, jao, jao! Jao, meni do Boga njoga, susjede mi od žena glavu dižu. Šta? Pa šta radite do čoveku, babetine? Ispompavamo ga. A koji ste pari? Mi smo... Ajduci. Ajduci! U dobri čas, ajduci. Bo ja direm s vama nego glavu da izgubim. I sačekaj ovdje. Razum. Gledaj, gledaj. Idem. Brinut mi, gde si? Hoću još! Doktore, hoću još! Ništa, ajde, rešite. Šta rešite, ovo je ko si? A? Ja sam doktor Nedeljković. A, ti si taj, pa tebe tražim, Nedeljkoviću. Tebe tražim. Ja sam ovaj, doktor Smiljanić, prirodni upravnik. Drago mi je što ste upoznali. Drago i meni, doktore Smiljanić, Nedeljkoviću. Na kako je to što sad? Dobar stos, ispričat ćeš ga kod mene u stanici milicije. Vodim. A? Idem da vidim šta je s ovom dvojicom. Ajde. Čekaj. Ne mogu više, rekao sam ti. Ne mogu. Evo, zato sam ti doveo mog najboljeg druga. Drugarice, drugarice, molim te. E, raziđi se, molim. Molim, nemoj da vatraš za pendrek. Nemoj da vatraš za pendrek, ću te opalim, iako si žensko. E, ja, nemoj nogom. Su pre doznali. Ozna, sve dozna. O, tebi je dost zezanja, opet si me uvali u sos. Hoćeš ovaj duke, jel? E, zašto se svađate? Baš se lijepo zabavljamo. Ej, ej, ne brinite, ja ću vas izvući. Ja sam stara šunjara, znam sve izlaze. Dost. Čuće nas, panduli. Rajko, jel bi mogo malo višnje? Dost. Ej, nemojte za... Za mnom. Ko si ti? Aha, ko si ti? Ja sam doktor Nedeljković, prirodni upravnik. Doktore Nedeljković, pa šta ti radiš ovde? Pa šta vi radite ovde? Idemo u hajduke.
Evo idem ja. Ne otkrivaj položaj. Nisam ja kriv, kriva moja snaja Ruža. Metla mi otrov za prskanje bostana mjesto rakije. E, moj prijatelju, da su naši ratnici tako otkrivali položaj, nikad ne bi pobedili. Ali ja se liječim, znaš. Blagoje! Blagoje! Ma, knes! Pa gde ste, bre, ljudi? Blagoje! Pa gde si nestao? Lečim se od toga. Idem, dala te! A da. Znači, dokore. Gdje ste mi srdici? Ja se pesem! Daj budi što ko se li. Čovjek da ovdje niko ne smije da bude prisutan dok traje intervencija. U redu, ali to su naši drugovi, htjeli smo samo da... Drugovi, izdržite! Mi smo sa vama! Drugovi! Veselko! Veselko! Veseline, spavaš! Ma ne, samo sam se malo spustio. Jesi vidio nekoga bez gaća da izlazi iz bolnice? Ne, nisam vidio nikoga, ni sa gaćama, ni bez gaća. A, doktore Nedeljkoviću, Smiljaniću, uhvatit ću ja tebe. Imam ja vremena, a mogu da ga čekam do sutra. Ti na onaj ćošak zgrade, a ti na ovaj. Niko ne smije da izađe iz bolnice, jasno? Razumijem, znači čim vidim nekog bez gaća, ja pucam. Ma, jok, bre, nisam rekao da pucaš, nego da ga uvatiš. I nije on bez gaća. A onda će čovjek da obuče nešto ako hoće da izađe iz bolnice. Pa, jesna. Druže, hoću još. Prežikuj si, mora da pogledeš ovog prdornjost. Od toga se lečim. Prijatelju, pa mi smo demokratsko društvo. Svako ima pravo glas. Ima. Eli, kad nas pretro nađuš ima. Ostava za hranu. Vidi, leba, ljudi! Ovo je sa banketa u čast novog upravnika. Jeste, a nama samo hranu pomije. Stani, stani. Kao na banketu. Zove ovog upravnika. Ja. Šta ima ovdje?
Zar mrtvake ostavljaju u ostavi za hranu? Ovdje je najhladnije, inače bi se ukvarili. Nisam verovao da mrtvak to može da uradi. Nija. Hajduci, sa mnom! Deco, jel nećete da me bacite kroz prozor? Nećemo, čas, najdučka reč. Samo ti osmataj. Uuu! Milicajac! Izađi iza drveta, znam da se tu kriješ. Deco, zašto se milicajac krije iza drveta? Alo, šta je bilo? Opkoljeni smo, eto šta je bilo? Jao, Žiko, Žiko, znao sam da ću kad tad od tebe nastradam. Ništa se ti, prijatelj, ne sikira. Pa svako, mi ćemo sačekamo da oni zaspe. Pa ćemo na polako, aj dučki, na prstima da si zvučemo. Trava da ne šušne. Ja. Naročito oko tebe povedem. Jeli, šta će ti te uniformi? Pa našo, pa velim da se ne baci. Mene niko ne može da izbaci odavde, ja sam prinudni upravnik. Pa šta ćeš ako ovi sutra dođu po tebe? Neću da dođu. Kako neće da dođu? Tako lepo. Kad može neko da kidnapuje avion gore na 12.000 metara, mogu valjda i ovdje u bolnicu da kidnapuje. Samo pokupim doktore i sestre, pa da vidim konda ko će nam izbaci. Mogu. Mi puša ovdje u bolnici, ali ovdje puši zabranjeno. Pa to je divno. Ja ću od njih da napravim izvanredan hor. Čuo sam da taoci najbolje pevaju. La, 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 la. O, Bože, zar i opičali da postanemo? Ja idem da se predam. Čekaj me, prijatelju. Zato šta? Vi nam štitite odstupnicu, a moj prijatelj Milan i ja bežimo iz bolnice. Ej, povedite mene. Mnogo nas odaješ. E, ako me povedete, jeftinije ću da vam prodam ove uniforme. A ovaj, a ja? Ti, ti i dalje osmatraj. Ajde. Mene ste našli da pređete, a? Jesi ti pišto? Ja. Šta je? To je onaj bez gaća. Nedeljković, sredio sam ga. Mrtvak. Ubio si mrtvog čovjeka. Odgovarat ćeš za ovo. Ko čuva ko? On. Ja. Ti! Pa trk! Zašto? Pa da uzmemo malo hrane i pića. Kako? Pa da krcemo izlog. Nemoj, Žiko, molim te, zar da postanemo i obijači, zar nije dosta nevolje. Stani! Stao sam. Ma u pravu si. Ovo je onako kabasto za nošenje. Nego, gde ode Rajko? Ja bre, Žiko, Žiko, šta uradim, bre? Tamo, tamo mi drže pare. Gde? U kasi. Ali pitanje je kako da je otvorimo. Kako?
Zna se kako se otvara kasa. Dinamitom. A gde nam je dinamit? Stvarno, nemamo dinamit. Ja. Ej, pošto neki narod sve otvoren, a? Trt, nema ništa. Menice bez pokrića. Ostavi to, zvaću miliciju. Idi pa je zove. Milicija! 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 Šta se dereš, kojarac? Marš u kola! Za mnom! Šta se to dešava? Ništa. Milicija izvodi neku vežbu. Pa ulazi, šta čekaš? Ja ću da sačekam miliciju. Sačekaj i lepo im objasni zašto si obio banku i razbio izlog. Ja obio banku i razbio izlog. Pa ja sam te presprečao da to ne uradiš. Samo i ti sačekaj. Sve će oni da ti poveruju, ali pod uslovom da daš časnu partijsku reč. Gde ćeš što ne sačekaš miliciju? Sačekat ću ja, ne kao ositan provalnik, već kao pravi razbojnik i ubica. I koga ćeš da ubiješ prvo? Prvo ću tebe da likvidiram. Znaš, i to koštlom. Valjda Colton. Izvin. Prestani mi se jednom tim, znaš? Nisi više interesantan. Šta mogu, to nije od besa, to od bolesti, a bolesti od Boga. Hoću da me vodiš u bolnicu. Pa ti si stvarno lud. Ali smo se jedva izvukli iz bolnice. A, to mi moraš učiniti. Hoću da zamolim doktora Deljkovića da mi lepo izlomi i noge i ruke i da me pošalju u ludnicu. E bre, pa ja sam 100% lud. A gde ćeš ti? Bilo kuda, lud, nisi svuda. Samo da se izlečimo da je bolest. Hoćete li vi da pevate ili nećete da pevate? Da čujem. Maestro, prego momento. Prego, maestro, solo benzinissimo. Pa šta to radiš, bre, si lud, pa to je benzin! Čekaj, bre, nemoj tebe da izbenziniram. Sada vas čujem. Jedan, dva, tri. Dosta! Ste naraštimovana banda! Ali naučit ću ja vas da pevate. Ah!
Zahvaljujući našem upravniku, napravit ćemo ugledan hor. Jedan aplauz za upravnika. Slabo je. Dajte to od srca. Drugovi, drugarice, kad sam odlučio da budem prinudni, znao sam da će to biti značajan korak za našu revolucionarnu, socijalističku, nesvrstanu i samoupravnu medicinu. Ko to hrče? Spaso je iz obezbeđenja. Izbacite obezbeđenje napolje. Razumem. Onda! Nas drugovi vreba neprijatelji iz polja i unutra. Da on spava u ovom sudbonosnom trenutku. Ja sam obećao drugovi da ću da stvorim od ovoga da to bude uzoran kolektiv. A kasnije ću da sedim celo društvo. Dajte aplauz sa više optimizma. Zajedno smo jači. Jedan, dva, tri, deset. Pa ne ide. Druže, komandire, dozvolite meni. Zato treba glava. Napali veseline. Veselin! Veso! Vesko! Veselko! Veso! Veso! Zabudi si me čovječ, ej! Čekaj! Meni! Otvori ga! Otvori ga! Otvori! Barabe! Čitaj! Svim društveno-političkim organizacijama i organima vlasti skrećemo vam pažnju da ne pokušavate da ometate naš kolektiv u radu. Naš rad je zasnovan kako na naučnim, tako i na samoupravnim principima. Znao sam da u početku nećete shvatiti veličinu naše ideje, zato smo za svaki slučaj polili benzinom osoblje. Pa pokušavate li da uđete na silu, Herbert von Karajan, alias... Svetislav Brkić. Svetislav Brkić će upaliti šibicu. Ko je potpisao? Dr. Smiljanić. Nedeljković. Smiljanić? Veso! Idi u stanicu, pozove ostale. Razumim. Ovdje se nešto čudno događa. Jel te boli? Sjaši s mene. Bravo, drugi. Kako ide, drugi? Jel vam treba nešto? Doktore, hoćete da me odvezete od ove napasti? Evo milicija, pa čas sa veži, pa čas odveži. Kako ide? Nema to kod nas. Tačno. Kako je? Nisam ja Milan, ja sam Herbert von Karajan. A kad to kažem, hoću da me hitno pošalješ na neuropsihijatrijsku kliniku, jer ja sam 100% na stolu. Dobro. Mada,
Mi ovdje moramo stvoriti uslove za sve vrste bolesti! Ovo mora da bude idealna bolnica! Prijatelju, jesi ti stvarno von Karajan ili se praviš lud? Ostao sam ja i Beethoven, pa kamoli Karajan. I da znaš, ovo ti nikad neću oprostiti. Pa što se ljutiš na mene, prijatelju? Ja sam lud. A i tvoj prijatelj, doktor Nedeljković, i on je lud. Dosta vas dvojica. Neću da čujem nikakvu galamu. Ovde smo da sastavimo zapisnik. Moje, kakav zapisnik? Ko je kriv za saobraćeni udes? Pa slušaj, ti nisi na dužnosti, viš da si bangel. Milicioner je na dužnosti kad je bangal. Dakle, ko je kriv, daj, ko je kriv za saobraćeni udes? Pa, moj prijatelj Milan. Milan. E, mada to nije važno, jer mi smo se dogovorili da on od mene ne traži nikakvu odštetu. E, to se nismo dogovorili, to si me ti natjerao da tako izjavim. Pažnja, pažnja. Ovde komandir milicije Jevren Pantić. Molim drugove i Lucina Nedeljkovića, Herberta Folka, to je Svetislava Brkića, pa zatim Rajka Đokića, Milana Todorovića i Žiku Pavlovića, da se lepo predaju. Inače ćemo morati da preduzmemo silu. Žiko, ili to tebe prozivaju? Koliko se ja u hemiju razumem, prijatelju, prvo su tebe prozvali, pa posle mene. Pa zašto mene kad si ti kriv? Ma molim te, prestani već jednom s tim, ti si kriv! E, neki da bez me! Dosta svađe! Mi smo ovdje da utvrdimo ko je kriv! Molim vas, drugovi, da mirno izađete iz bolnice. Nećemo vam ništa. Samo ćemo vas lepo odvesti u zatvor. Probajte vi, drugarice. Možda će vas poslušati, inače ćemo morati da preduzmemo druge mere. Ma pokazao bi ja njima da nije benzina i šibice. Milene, ovdje tvoja Jelena. Milene, budi dobar. Molim te, nemoj da praviš gluposti. Jo, Žiko, to je moja Jelena. Psst, to je moja pija. Prijatelj Žiko, ti si bar pametan. E, čuješ šta ti kaže moja prija? Milene, izađi makar da te vidim. Da znam, Žiko, sve ću da je kažem. I šta će da je kažeš? Reću je da si ti za sve okriv. A to će da je kažeš? Jeste. E, pa sad... Idi malo na prozor, pa joj to kaži. Milane, čite je kriv? Ja nisam kriv! Reci deci! Deci, reci! Ja sam lud! Jelena! Čite je kriv, ja nisam kriv! Ja sam lud! Idemo u akciju. Kreći gore! Kreći! Ajmo! Žika Pavlović izjavljuje da je kriv Milan Todorović. Odvisio! A Milan izjavljuje pred svedocima da je kriv Žika. Žika. Kriv Žika, jes. A ko je u stvari kriv? Ajde, odvesu joj! Brže, brže, brže! Druže komandire, ta
Taoci su oslobođeni. Nema više opasnosti. Vrlo dobro. A Nedeljković i ostali? Kao da su u zemlju propali. O, nigde ih nema. O Bože. Pa gde je moj Milan? Pa ne brinite mi ništa, drugarice. Pronaći ćemo mi njih, sigurno. Pa idem ja da ga našem. Milane! Milane! Idemo oko zgrade! Otkoli bolni čup! Blokiraj putele! Brže! Brže! Svaki kanal da previje! U svaku rupu da se zaviri! U svaku rupu očuje Deljkovića! Šta zajmoš? Gde ćeš? Ne može unutra! Ja sam novi prinudni upravnik. A, to! E, baš dobro da ste došli. Izvolite. Šta je sad ovo? Dragi doktore Brziću, dozvolite mi da u svoje ime i u ime celog kolektiva izrazim svoje veliko zadovoljstvo i sreću što je tako eminentni stručnjak pristao da bude prinudni upravnik našeg uzornog kolektiva. Ja neću nikakve dočeke, sveće i parade. To vreme je prošlo. Ja sam Niki, glavna sestra. Sestro, za mnom! Za mnom! Treba izmeniti čitav sistem, znate, iz korena. Neću reći, hoću dela. Kako je ovo konjina ovde? Ovo je konj našeg prvog upravnika, dok je naš poslednji upravnik rekao da i konj može da ima neku korisnu funkciju u bolnici kao takva. Ja vas ništa ne razumem, ali nije ni važno. Počnimo od konja. Kao što znate, konjima nije mesto u bolnici. A kao što sam rekao na početku, ni konjima, ni paradama više nema mesta. A nije ni higijenski. Nije. Za mnom. Sklanjaj ovo kljuse. A gde da ga sklon? Negde gde niko neće da ga vidi. Jer može neko da pita, otkud taj konj? Šta znači taj konj? Ne razumem. Brzo! Čije je ovo konj ovde? Šta će ovaj konj ovde? Pitao. Nemam pojma. Išli smo malo da prošetamo po čistom vazduhu. Unutra konja je strašno zagušljivo od ovog rajka. Pa ste došli ovdje da u zatvoru tražite čist vazduh, jel? Ne. I ja sam bolestan, ne znam. A, jel ovo zatvor? Pa druže, vidiš valjda da je ovo zatvor i nemoj da se molim te praviš blesav. E, Filo, mi smo došli da se predamo. Druže, nije on blesav. On je lud skroz na skroz. Ja sam lud! Ja sam prvi, talalala, talalala. Ej, druže, meni je sve jedno. A kuća, a zatvor, sve spada u rok službe. Ovo ste vi naši ovdje da se jebavate! Ja, tu, druže, ne ljuti se. Kuda se napoje? Mi se samo malo šalim. Ne, ja se ne šalim, molim vas, dajte mi metu i kop, pa da pomognem ovim drugovima. Stanite, stanite. Pa šta vi mislite? Da u zatvor može da dođe kako ko hoće i kome koga pade na pamet? Ovo je, bre, državna ustanova! Ja, da. Baš to, pulje! Brzo! Da, la, la, la! Sikter!
Prijatelju, smiri se. Sve nas čeka zatvor, ali po redu. Ti bi teo prekoreda, e ne može. Prvo oni najzaslužniji, a kad dođe red do nas, možda će i zakon da se promeni. Ajde, prijatelju.